Čekaj da švenkujem ovu zgodnu mačku. Možda dođeš korak nazad. Evo me. Evo je. Neka narod radi svoj posao. Svuda. Ćao, ćao. Nema gde nas nema. Nema gde nas nema, nema gde Ivane Šašić nema. Vidiš ti, Ivana se bre poskodnila. Jao, vidi me. Šta je to? Proleće, boje, nema, znači, sve raste, raste Mija, vidi, proleće, buja, buja Mija. Čekaj, moram da te pitam na početku, ono što se priča u krugovima, estradnim, kažu, Ivana stavila silikon. Nisam, evo ti, nisam ja, iskreno, nisam, nema potrebe, ni sa ovim ne znam šta ću. Ne, malo sam usne samo, malo sam usne, normalno, s godinama dobijaš one malo pušačke bore, ali malo sam. Lepo izgledaš. Hvala ti. Reci mi ovaj razlog za to, što kaže, godine si se onako osamila, da kažeš, uživaš u ljubavi, ili? No, uživam u životu, zaista. Negde sa godinama malo i sazriš i zavoliš sebe na pravi način. I to je... A reci mi, kada se ti emocije su poke, moram da ti... Ne, nikakav kako... Posle ovog ludila što je bilo sve, rekao da ste... Ništa, iskreno i ne setim ga se. Najiskrenije. Ne, jednostavno kao da nije postojalo u mom životu. Ove ti kažem, ovdje su te mnoginarka kraje. Jesu. I bila tamo u emisiji, čuo sam razne komentare i to, i su se mnogo pozitivni. Ma... E, ali ja se često šalim na svoj račun i kažem, nešto me startuju tako mlađi momci, pa 10, 20 godina. I onda ja kažem... Pa kako bi ja sa njim, on bi na Ibicu, ja bi u banju. Ne možemo. Pa kako ćemo da se nađemo na pola puta. Tako da, zezam se meni nešto 50 plus neki gospodin, fin. Ljubim te. Neki s karticama, kao što bi ja sam rekao. Pa nisam ja materijalista. Pa nisam ja nikad. Ja da sam bila materijalista, da sam birala tako neke imućne, ja bi bila sad milioner i ja ne bi morala ni da pevam. Neki iskusniji. Neka, ne normalan, jedan normalan gospodin u pravom smislu te reči. Ja možete pitam za Vezon Zelik. Dobro. Evo, tamo je bila Čarenda, tu je bio rat sa Anom Čurčić. Šta se sve tu dešavalo? Naoružana si, znaš svašta, ne daj Bože da progovoriš. Pa progovorila sam ja jedan deo. Ja sam bila upućena u sve što se dešavalo kada je Ana Čurčić u pitanju, zato što je Kristina, glavna adminka, moja drugarica i koja od mene apsolutno jednu reč nije sakrivala, znači svaku informaciju sam imala. I dok je bila unutra i kada je izašla, znači apsolutno svaku informaciju, sve što se dešavalo, ja sam znala i dobijala čak i prepiske i informacije. Mnogo toga znam, nije ispala ta ista gospođa Ćurčić, ni fer, ni prema meni, ni prema toj Kristini, ni prema svim tim ljudima koji su joj pomagali, a nije ni prema Aci, koji je pomogao životno. Životno je pomogao. Zamisli kad ti neko vrati sve dugove, sve u banci dugove, što je, ne znam, blokade, struje, kirije. Koje vrednosti je to bilo? No to kad sabereš, to je mnogo para. Mnogo para i na kraju izjavi u lajvu gde odgovara svojim pratiocima da nije ispao korektan. Taj isti Aca Bulić. Pa ne bi baš rekla. Ne bi baš rekla, znam i kada se taj stan iznajmljivao u Vesku i ko je plaćao stan i ko je našao stan i šta je sve plaćano kada je izašla iz zadruge, šta je sve rešavano da bi ona stala na noge, ali je to generalno jedna nezahvalna osoba. Okay, ja. Ok, prema meni možda radi šta hoće, ja sam bila tu zbog mog druga, no čega da se plaši, što da me ne zabrani možda na televizijama, možda, ja sam 30 godina u poslu, ona juče se pojavila, pa ne znam koga će da zabranjuje. Na kraju, žao mi je samo što kroz te neke njene izjave glupe, mnogi povezuju Sašu Mirkovića koji nema veze s tim, ja Sašu poznajem i ja znam da je Saša jedan veliki gospodin. Prema tome, mislim da joj to blebetanje nije na mestu, jer zašto bi čoveka mešala, misleći da on stoji iza nje i da će on podržati svaku njenu glupost. Čovek je veliki gospodin i mislim da se nikada tu ne bi mešao. Ti zapravo hoćeš da kažeš da se Zvezdan spasio od kada se rešio? Svi smo se spasili. Svi smo se spasili. Ja sam nju blokirala
kada je krenula da ciči, vrišti, preti, meni ono ne može. Pretila? Ne. Kako cičala vrišti? Ma ona ima te histerične, ma slala, zvala. I tako da je ona kod mene blokirana, te krimi džemi priča, mislim, nisam ni ja naivna. Sada da ćete možda sačekati negdje u mraka da iskoči. Čemu? Ana Ćurčić. Ah, ona možda čeka koga je dosad čekala. O, Ana, kugo moji dana. Ma, mislim, bezvezna mi priča. Bezvezna, neko ti pomogne, ti ga poliješ kantom, da ne kažem čega. Svakog je. Ali ne samo mene, nego svakoga. I think. Ljudi, ona je imala najbolje uslove ikada za sve ove godine realitija. I nisu joj bili dobri. Pa kako? Ja sam više bila gladna nego što sam bila sita dok sam bila tamo, jer kad imaš taj budžet, kupim cigarete, ne mogu da kupim hranu. Nije prišla šporetu. Sve to vreme koje je bila, nije skuvala sebi ručak, imala je hranu, imala cigarete, imala honorar oko 3000 nedeljno. Ljudi, znate li šta je 3000 nedeljno? Ste vi svesni te cifre koju je ona imala nedeljno? Da. I opet oni nisu bili korektni i dobri. Pa to nikad niko nije dobio 3000. E, dve znači, i se. Ivanica nema strah, ne bojiš se. Čega, do koga da se bojiš? To je drbitno, čujem. Mislim, ona je te neke njene adminke huškala na mene, pa su to pisali svašta, ali vidite, ja sam ovde. Gde je ona? Nema ništa, sve pojavlja. I njeno bitisanje u tom nekom svetu ima rok trajanja, moj nema. Moj traje 30 godina i još plus ohohoj, kad moram tako da kažem, a ja sam pevač, ja imam svoj posao, imam svoj, čime se bavim, imam status estradnog umetnika. Pa nećemo se fajtati sa titulama. Ajde, ja sam morao da pitam još kako što pređemo na ostale aktere elite. Jesi oprala zubiće? Misliš, e pa i to mi je smešno sad, i to mi je smešno što sad ponovo nešto gađa Anđelu. Šta imaš ti s tom devojkom? Ostavi devojku na miru. Ako ti nije stalo do Zvezdana i ako to nije, šta sad imaš s devojkom na priču? Mislim, zašto je ponižavaš? Zašto je dalje diraš? Nema potrebe. Ako si se rešila Zvezdana. Da. A Ivana, reci mi, šta se dešava sa Šarom? Ja. Koja je primetila njegovu ponašanje u posljednje vreme? Ja sam baš komentar, ja se brinem. Ja se brinem. S jedne strane mi ga je mnogo žao, sa druge strane i nije, a znaš zašto? Ako znaš kakav si u vezama, zašto ulaziš ponovo na tom istom mestu za koje znaš da nije lako? Da nije lako biti tu u vezi, a već si prošao pakao. Čemu viš? Aman, brate, ne razumem. Ma kako? Joj, brate, ja samo mislim da želim mu svako dobro i da izađe normalno, ali teško. Teško. Voli ova Mione njega? Ne. Ma kako? Ma ona je, to će vreme pokazati, ali moje mišljenje je da ona koristi ovaj moment da bi napravila neku kao pevačku karijeru. Pevaj, devojko, šta će ti to da budeš preljubnica, ljubavnica ili kako god da te neko imenuje, ako hoćeš da budeš pevačica. Ti si pevačica, pevaj. Ne trebaju ti veze, ni kombinacije, ni sad ovo njen bivše ušao, pa ko zna šta će tu sada izađe. Samo što ona tako je, ne znam, meni prati kamere, tačno hvata kadar, namazano koristi. Žao mi je Nenada s te strane, jer ona nije zaljubljena u njega. Tako se zaljubljena devojka ne ponaša. Da, to se prosto vidi. Ma vidi se, ona će njega iskoristiti i šutnuće ga onako ladno. Šta će biti sa njim, nek mu je Bog u pomoći. A Ane ili Janjuš? Pa ne znam. Ne znam, ja o Janjušu baš i neću, ne želim da komentarišem iz poštovanja prema njegovoj porodici. I to će vreme pokazati. I to će vreme, mnogo toga ima, mnogo toga se zna. Nije, mislim da od toga nema ništa. Evo, super. Ivančice, šta možemo evo od tebe da očekamo? Vidimo, imaš jako dobre obrade. Evo, za kraj da ti pitamo, da li si smislila nešto novo, da li imam, da li neku dobru novu pesmu? Imam, evo sad, trenutno je aktuelna Ljubav se ne uči, koju sam zaista, zaista sam napravila hit od te pesme. Hvala, drug moj. Zaista sam napravila hit od te pesme. Yes.
pesma je počela da se traži po veseljima i ja je pevam, znači nema, sve koje sam obradila se i dalje pevaju, negde Sviđaš mi se momče, najviše i novca mi donelo, ali ovaj, otpevala sam još par pesama. Počela sam da radim sa mojim kolegama sa kojima sam na terenu zajedno 15-20 godina, sa Goranom Milisavljevićem zvanim Ticom, koji je opasan harmonikaš, ima svoj studio, sa Milovanom Lukićem isto. Nekako me oni najbolje poznaju, radimo zajedno i znaju šta meni leži, šta će, kako ću ja to da otpevam, i ako mi se ne peva, otpevat ću sutra. Tako da mnogo toga dobroga ima. Ja mislim u aprilu će dva kavera izaći, tako, a onda posle ono, baš kreće sezona i mislim da ću do početka sezone, do kraja posta, ovaj, otpevati još par pesama. No, super. Hvala lepo. Hvala.